O toliko lika u sumnjivom licu tebi baš Đoka zapazi. Kaže mi profesor da nikad nije takvog Đoku video. Jo, Bože. Pa okej, koliko se dugo pripremao za Đoku? Uopšte se nisam pripremao. Uopšte. Ležim u Đoku. Sramo. Pa dobro. Sramo. Ja ne znam šta je problem, okej. Nikakav ali... problem nije, nisam se dugo spremao, zaista. Nekako sam ga sažmakao. Jo, Bože, sačuvaj. Ne, ne, to čovjek... se kaže se tako za ulogu sažmakao, mislim, to je. Da.